Danas sam se pretvarao da sam početnik na našem novom podserveru i naletao sam na jednog igrača. Mislio sam da će da me ubije, ali je krenuo da me vodi negde. Na kraju me odveo do svoje baze gde je ubio jednog igrača. Bio sam skroz zbunjen. Na kraju je krenuo da mi daje neke random stvari, ali ja to nisam mogao da prihvatim. Poleteo sam i on nije mogao da veruje. Naleteo je na admina. Vratio sam im iteme, pozdravio ih i otišao sam.